Ćao, ja sam Rale i danas sam našao lep sremuš na pijaci. Šta da radite sa sremušem ako ga kupite kao što sam ga ja kupio na gomilu, jer ja kad vidim meni to onako mnogo slatko dođe. Rešio sam da napravim pesto od sremuša ili medveđi luk, kako to ko voli. I time ću uštedjeti na belom luku. Dakle, mise en place. Sremuš, naravno jer od sremuša ću da ga pravim. Sasvim malo majčine dušice. Ovde imam prepečenih semenki suncokreta, koje će da glume pinjole, jer su pinjole u radnjama bezobrazno skupe. So, parmezan, malo oraha, sok od limuna i maslinovo ulje. I to sad sve u blender i to se onda napravi u pesto. I za početak nećemo od ovoga pesto praviti, nego malo oraha. Ovo će biti dovoljno. Pa ću da ih usitnim, onda ću da dodam ove, vidjet ćete. Ajde i vi nemoj da mi se tu femkate. Sremuš, ne trebaju nam peteljke. To je višak. I ništa, samo ga malčice usitnite da baš ne stavljamo palmovo lišće unutra. Ako hoćete da nešto uradite, onda pribavite sebi pravi alat, a ne ono sa čime sam počeo. Da, ajde vidimo ovako. Malčice soli. Sad bi mogao veći parmezan da ide. Malo da mu da onako miru. Ovdje će nam trebati bibera. Ovo sve naravno pravite po svom ukusu. I moj ukus kaže dodaj još malo limuna. Maslinovog ulja sam već dodao još malo. Sad ćemo da vidimo šta kaže. Sad treba probati. Da vidimo. Pesto. Još ću da ga vrtim malo. I tutto finito. To vam je to. Posle toga, evo je tegla, frižider, preručio sam pesto. I sad, kako je najbolje probati pesto? Pa tako što uzmete malo i probate pesto. Sad je pravi. Uz što ide pesto? Uz sve. Uzmete buđevog sira. Pa malo pesto na leba. Pa malo svinjske kobasice sa sirom. 5 zaloga je ovoga. Blaženstvo. Harmonija. Čekaj još malo pesta.
Malo kobasice sa francuskih Alpa, malo nekih buđevih sireva. Ma idi bre, ludilo. Vidjeli ste kako se pravi pesto, ovo se ne pravi kod kuće, nažalost. Šteta. Pre nego što se ja urnišem od svega ovoga, pretplatite se na kanal, kliknite ono palac na gore, lajkujte, komentarišite, prijatno vam bilo i vidimo se sa nekim novim lepim receptom. Sve najbolje!